je u zvenci, jebote. Čuj me raka, tamo matri. Opatija restoran. Ovo iskoristi, ova objekat ti još dok ne bi gore ne ode. Ima i tam pijem plaza se. Nemaš kameru onu, jel? Digitalno. Da ću biti. Jesi lijep. A, jel dobro? Ajde, da odzvančimo, da ovo ostavimo, jel ga? O! Kale, reci nešto za grand show, reci nešto za grand show. Za grand show. Nešto o Ika Nolet. Kažem, evo, nedlja, fin dan, nema nam sejada, ali tu će i ona kafe, ali jer tu smo mi, jebi ga. Pepsi se pije, kafica, ne? Dobar džus, citrus, tako ide. Nemam šta da kažem, mislim, sve se samo govori, razumiješ? Pogledaj tu okolo sebe malo pažnje. Sve je fantastično ide. Ljudi se star auta sa Hausburg. Isto Zenica. Jes. E tako mi se, auta set je. Aj sad ovaj ja tebe malo.